Izrael ima, kako kažu eksperti za bezbednost, možda najefikasniji sistem kontrole avionskih putnika na svetu. Uprkos neprekidnim pretnjama palestinskih terorističkih organizacija, ni jedan avion koji je poleteo sa aerodroma Ben Gurion u Tel Avivu nije otet ili podignut u vazduh, a aerodrom nije pretrpeo napad još od početka 1970-ih. Takav uspeh se postiže zahvaljujući usavršenom sistemu koji obuhvata obaveštajne izveštaje, proveru ličnih podataka o putnicima i najsavremeniju tehnologiju za otkrivanje oružja i eksploziva. Još jedan dan strogih bezbednosnih provera na Tel Avivskom aerodromu Ben Gurion. Svakog meseca kroz taj aerodrom prođe oko milion putnika. Međutim, u redovima se ne stoji dugo zahvaljujući, kako kažu izraelski eksperti za bezbednost, pristupu koji se, za razliku od drugih zemalja, više oslanja na vizuelnu proveru putnika, a manje na tehnologiju. Pini Schiff, jedan od osnivača Izraelske službe za bezbednost aerodroma, svojevremeno je bio zadužen za bezbednost na aerodromu Ben Gurion, a sada vodi kompaniju koja savjetuje izraelsku vladu. We are focusing on the passenger. Usredsređeni smo na putnika. Ko je putnik? Ako je putnik prema podacima kojima raspolažemo dobronameran, njegov prtljag ne treba provjeravati posebno pažljivo. Ako se putnik okarakteriše kao sumnjiv, bit će detaljno provjeravan. Većina putnika prođe kroz proveru za 30 minuta. Ovde ne moraju svi da izuvaju obuću, odbacuju flaše s vodom ili prolaze kroz skener. Ovom novinaru, međutim, nije bilo dopušteno da snimi proces provere. On obuhvata i kraći intervju u kojem agent utvrđuje zbog čega je putnik došao na taj aerodrom, gde je bio i gde ide i proverava njegove opšte podatke. Your aim is to locate, to find. Cilj vam je da locirate, da pronađete jednog putnika koji je terorista i nosi eksplozivni materijal. Morate da okarakterišete putnike i usredsredite se na one koji su sumnjivi, kojih je manje od 1%. Smanjenje broja putnika koji se proveravaju znači da službenik može da propusti hiljade putnika brže, nego da svaki od njih mora da prođe kroz ručnu proveru i pretres prtljaga. Agenti Izraelske službe bezbednosti kažu da bi najverovatnije bilo nemoguće da se neko, poput osumnjičenog božićnog bombaša Umara Faruka Abdul Mutalaba, neprimećeno ukrca u avion na Ben Gurionu. On je bio 23 godine star musliman koji je putovao sam, bez provere prtljaga i sa kartom plaćenom gotovinom. Izraelski eksperti za bezbednost kažu da je njihov sistem provere složen i da ne izdvaja posebno muslimane. Nir Ran, direktor Nacionalne akademije za bezbednost u blizini Tel Aviva, bio je šef za vazduhoplovnu bezbednost u Shin Betu, Izraelskoj agenciji za unutrašnju bezbednost, i također je vodio bezbednostne operacije u izraelskoj aviokompaniji El Al. Konkretan putnik koji dolazi na let sa bombom u kuferu ne mora obavezno da bude musliman, ne mora da bude mlad ili da sam bude terorist. Sasvim suprotno, u većini slučajeva iskustvo nas uči da su osobe koje su unosile bombu u avion bile devojke koje nisu muslimanke. Palestinci se žale na provere i retko koriste aerodrom Ben Gurion, opredeljujući se da umjesto toga lete iz Amana u susednom Jordanu, gde ih obično čeka blaža provera. Neki od skenera i detektora koji se sada reklamiraju savršeni su u Izraelu. Pini Schiff kaže da su oni efikasni, ali da posao ne može da obavi sama tehnologija. Prava stvar koju treba uraditi je primeniti tehnologiju kao završni deo kruga kompletnog sistema provere. Provera i tehnologija zajedno daju najbolje rezultate u kontroli putnika koji odlaze iz zemlje. Izraelski sistem bi na neki način mogao da se osporava, ali su, zahvaljujući njemu, do sada postignuti gotovo savršeni rezultati.